za nas je prestao. Tog 7. maja 1999. godine. Kako vreme prolazi, bol je sve veća. Da nije bilo rata, naša ćerka bi bila živa. Da nije bilo rata, završila bi medicinu. Da nije bilo rata, sada bi imali unuče od 16 godina. Da nije bilo rata. Za nas je sve stalo tog 7. maja 1999. godine. Bio je jedan majski četvrtak kada je u 11.30 sve stalo. Pošla je na pijacu da kupi prve trešnje i tu je zateklo u 11.30, maj mesec, 7. maj. Sunčan dan, četvrtak. A tog dana pošla je na kontrolu, 7. mesec, pa pošla je na pijacu da kupi trešnje i... Treći Miro, Kokant izgleda poginuo. Bio sam sa ocem i dedom u dvorištu, radili smo nešto, a u isto vreme su se čuli i avioni i sirena. Deda je nešto pošao ka garaži, da, kad se nebo zašarenilo od malih padobrana, onda se u blizini čule prve eksplozije. Otac me povukao za ruku u podrum, kad je puklo uz ogradu, pa kod česme, pa pred garažu. Pre nego što mi otac prekrio oči, video sam da je deda pao, pokošen. Tata me ostavio u podrumu, istrčao, ja nisam mogao da izdržim i krenuo sam za njim i video sam kako kleči pored dede i kako se drži za glavu. Starac u dvorištu mrtav sa svojim psom. Takav dan su mi pre 16 godina okrvavili uspomene. U takav jedan dan su mi pre 16 godina okrvavili sećanje. Za nas je sve stalo tog 7. maja 1999. godine. I kako prolazi vreme, bol je sve veća. Da nije bilo toga 7. maja, bili bi sa nama na svim rođendanima, slavama, radostima. Da nije bilo tog 7. maja, bili bi sa nama u svemu što je bolno i teško. Bili bi sa nama dok šetamo tvrđavom ulicama. Pomagali bi komši da popravi kapi, onda da trgnu jednu snogu u hladu oraha. Mesile bi kolače dok dvorištem trčka mališa jureći neku loptu. Da nije bilo tog 7. maja, prebirali bismo ono nešto para i zajedno dogovarali šta prvo od računa da platimo. Jeli bi skupa prve trešnje, a koštice bacali u baštu. Deda bi pričao unuku kako je njegov tata bio isti takav kad je bio mali i kako u radiju žive patuljci. Bila bi živa, završila medicinu i sada bi imali unuče od 16 godina. Da nije bilo, da nije bilo.